Znači, nemački univerziteti imaju dobre uslove, daleko bolje nego srpski, kada je reč o istraživanju, kada je reč o opremljenosti biblioteka. Takođe, kontakt sa drugim kolegama i s profesorima je bio jako podsticajan i sa mnogima od i profesora i studenta, tada kolega sam i dalje u kontaktu i to je bilo zaista jedno novo iskustvo. Obzirom da je sve bilo poznato i pripremljeno, onda je tu automatski se podrazumevala i potpuna podrška od tehničkog osoblja, od laboratorija, biblioteke, od merne opreme koja je potrebna, bilo kakvih tih logističkih detalja oko podrške tom boravku i praktično na meni je bilo samo da što korisnije iskoristim to vreme i da što više uradim, a da pri tome učestvujem u nekom projektu koji je već u toku. Na profesionalnom planu to je bilo zaista dobro, lepo iskustvo. Mogu da kažem da je bilo u struci i da sam zadovoljan. 3 meseca je zaista kratak period. Uticaj je bio veliki, pre svega načina na koji nemački univerziteti funkcionišu. Ja sam negde uvek video sebe u tom akademskom polju, tako da je to bilo značajno iskustvo vezano za sam nastavni proces, za metodologiju koja se primenjuje u mojoj oblasti ili uopšte u humanističkim disciplinama, poznavanju, kažem opet, nemačkog jezika, nemačke literature za konkretnu oblast koja je veoma, veoma važno. I naravno, ono što je druga stvar koja mislim da je najbitnija, jeste iskustvo, ne samo u profesionalnom smislu, već svi ti lični kontakti koji su tada uspostavljeni i koji negde traju do danas. Tako da ja negde ne gledam na to svoje iskustvo u Nemačkoj kao nešto što je prošlo. I odlučio sam se za Nemačku pre svega zato što sam hteo da naučim još jedan strani jezik, a nemački je, barem kada je reč o humanističkim disciplinama, najkorisniji. I druga stvar je bila što sam verovao tada i to mislim i danas da je nemački obrazovni sistem jedan od najboljih, ako ne i najbolji u Evropi. Odlučio sam zato što smatram da je za moju oblast interesovanja, to je školovanja, da mogu najbolje iskustvo da steknem u Nemačkoj. Zapravo sad se više ne sećam, mislim koliko se sećam dok to nije bila neka moja određena odluka da to bude baš Nemačka, to je bilo vreme u jednom periodu 90. nekih godina ovde. I onda sam pokušavajući tako sa raznim aplikacijama kod raznih fundacija prvo uspeo kod DAD. Mislim da je najznačajnija stvar koju sam poneo iz Nemačke je iskustvo. Kako u nekim, ajde da kažemo, profesionalnom planu u oblasti kojom se bavim, tako i kontakti, svi kontakti koje sam imao sa različitim ljudima. Poneo sam predmet, to su bremenski muzikanti, to je figurica jedna koja je u stvarnosti spomenik u centru grada, to je maltene simbol Bremena. Zaista može da se pokupi mnogo pozitivnih osobina dnevaca, organizovanost u najužem smislu te reči, i na poslu i u životu. Ali u svakom slučaju ono što svaki put ponesem je praktično da sam svaki put bogatiji za neka nova poznanstva, za neke nove ljude koje sam upoznao, za nešto novo što sam video. Toliko za predmete ili nešto što bi kupovao pa da nosio ovamo. Pa ja bih uvek savjetovao i to sam govorio i govorim i danas i studentima i kolegama, ako želite da idete negde, da studirate, da se dalje usavršavate u neku drugu zemlju izvan Srbije, onda idite u Nemačku. Mislim da je to i dalje možda i najbolje akademsko okruženje koje je naopravo najbliže odavde. Drugo, koje je jako prijatno, jako mogu biti prijatni uslovi za studiranje, za rade. Da nema razloga da postavlja sebi previše pitanja i da se vrti u krug, jer sada je zaista veoma lako doći do kontakata i doći do pravih informacija i sa kancelarijom DAD-a ovde i uopšte sa Nemačkim Sovjetskim institutom i tako dalje.
i nema potrebe se mnogo, da kažem, mudrovati, nego treba jednostavno zakucati na jedno od tih vrata, pitati šta je potrebno, popuniti aplikaciju, ako i ne bude uspešna prvi put, sledeći put hoće. Može samo da steknu bogatije iskustvo.